I dobrodošli u drugi video Hardest Game i da ajdemo da započnemo. Trebam da zakupim ovo. Super. Da imate, ako hoćete pogledati prvi video, da imate u playlistu, stavit ću možda 5-6 ovakvih ovoga epizode. Tako, znači neću 3-2, nikad to nisam voleo da, i na dan ću možda 3-4 videa da stavim, ili 2. Dakle, sve vam je, da, trebam još da kreiram u deskripciji da stavim, da stavim ovu igricu, ali u jedan ili dva partiće da bude valjda. Za malo da pređemo. I da, preporučujem vam da gledate ili New Storma ili Suzana. Znači, ja sam od njih vidio ovu igricu, svidjela mi se, pa sam i ja htio da snim. Da, imate kod njih u deskripciji, normalno. Ja sam kod njih tako otkrio ovu igricu i da, samo sam to da vam kažem. Ja sam treći level. Trebam 4 levela da pređem. Ajde. I da, samo sam ti da vam kažem, znači, slobodno vi pišite u komentarima koju hoćete igricu ili muziku, sve ću da stavljam. Mislim da ću možda da stavim i neku muziku. Znači, sve i Counter-Strike ću snimati. Snimaću i možda neke parodije, tako smiješno. Samo da vam kažem da, dakle, možda ću da snimam, možda ću da se upoznam ili ću da snimam, možda sa ili New Storm, ali na moj, ili New Storm ili Suzana, da. Samo da znate, vi otkrit ćete posle, da, vidjet ćete. Da, pošto sam sad u Francusku, možda ću više da snimam nego kad se vratim. I da, izgleda da smo prešli. Super. Ovo je četvrti. Ajmo i ovaj da pređemo. Ajde, probamo, ajde, yes. Valjda ću da uspem, neću. I da, mislim, valjda ako mi hoće, stavit ću u deskripciji ovu igricu. Kako bre, joj, izmalo. I da, znači, samo da znate. Sve će, stavljat ću više videa na dan i da probat ćemo da pređemo u fazu. I ništa. Probat ćemo još jedan put. I doviđenja.